U cilju realizacije lokalnog plana akcije za decu Pirota putem javnog konkursa opredeljena su sredstva u visini od 2,5 miliona dinara. Smanjenje siromaštva kod dece, bolje zdravlje za svu decu, kvalitetno obrazovanje za svu decu samo su neke od oblasti koje su predviđene javnim konkursom. Od 31 projekta koliko je prispelo, Komisija za sprovođenje javnog konkursa odobrila je 20. Nadica Damović, šef službe dečje zaštite, rekla je da je ovo 13. godina od kako je počelo finansiranje zacrtanih ciljeva iz lokalnog plana akcije za decu putem projekata. Raspisivanje javnih konkursa za finansiranje projekata za realizaciju lokalnog plana akcije za decu počelo je još 2006. godine, eto da se podsjetimo. Iz budžeta grada podržavani su projekti svih ovih godina čije su aktivnosti doprinosile realizaciji lokalnog plana akcije za decu. Cilj je pre svega da se uspešno implementira lokalni plan akcije za decu. Ovo je 13. godina kako se potpisuju ugovori o finansiranju projekata za realizaciju iz budžeta grada Pirota za realizaciju lokalnog plana akcije za decu na transparentan način. Milica Golubović, pomoćnica gradonačelnika, rekla je da je LPA za decu strateški izuzetno važan dokument koji je usvojen još 2005. godine. Zaista je izuzetna čast što smo i ove godine ovde i što dodeljujemo ugovore vezane za lokalni plan akcije za decu sa udruženjima građana. Mislim da je ovo jedna jako bitna stavka, budući da ste vi tu da nam pomognete da deci učinimo što bolji život sa različitih aspekata u našem gradu. U svečanoj sali grada Pirota obavljeno je potpisivanje ugovora o finansiranju projekata za realizaciju LPA za decu Pirota između autora projekata i lokalne samouprave. U okviru lokalnog plana akcije za decu i ove godine smo dobili projekat. Ove godine ćemo organizovati Puzijadu u okviru Svetske nedelje dojenja 6. avgusta. Sećate se od prošle godine naše Puzijade. Imaćemo i radionice opet na temu dojenja, fotokonkurs, takođe na temu dojenja, majke koje doje i imaju i podršku, imaju našu podršku i sredstva koje smo dobili od grada Pirota i lokalne samouprave su 55.000 dinara, tako da će to biti ok da i ove godine sprovedemo projekat do kraja i uspešno. Zahvaljujem se lokalnoj samoupravi na prepoznavanju. Kulturno-umetnički centar Fortuna je konkurisao sa projektom Igram, pevam, sviram i Komisija za dodelu projekata je odlučila da će finansirati naš projekat. Mi smo svesni poverenja koje je ukazano našem klubu. Ovo je velika čast dobiti projekat i nadam se da ćemo svojim radom mi opravdati ovo poverenje. Do sada je realizovano više od 200 projekata na kojima je bilo angažovano 300 ljudi i oko 1000 dece.